Sinoć na... Sinoć je, kaže Darko, meni mjesec dana. Mjesec dana je kao bilo to da je to nabijano i onda je ona meni prišla i rekla mi je da... Da, ovaj kako se zove, da ne može da... To je prestano u komunikaciju, da se služi. Smrko, ok, razumem ti, ja bih isto. Ja sam više kod te. Čekaj, mi će doći me ostavljati. Imo, neću. Šta se dešava? Ne znam. Šta bio? Ne znam.